Ne možeš se mrštiš se. Prvo ide japanska krivna, za gospodin je paro. Onda ovo dobre, super. Ja ću kao krenem, nešto. Šta, ma vaš? Šta, Simo? Šta, vaš? Možete ga dopiti? Gde ne može, Simo? A mnogo je vešte, ajde. Možda bolje riješi. Čovje, ajde. Kako? A kao nešto da ja, da ja. A šuti ga stvarno. Ajde, stvarno. Šuti, ajde. Ajde. Čekaj, ajmo ovo pripremi, Ovo skače se. Pa ne tako budalo.